Слушай. Да? Много само без моя помощь. Тут я рачун за струю и воду. А, твердо. Можешь и научить писать, читать. Знаешь, не хочу ты увалить новины, и ты чешь речь ты, да сам ушли унию с этим занем, ты чешь веровать. Потому что я имею идею запада. Это словно время бавим кривотворением. Может быть, ты могал кривотворить диплому, да имеешь классифицированную диплому. Это бы тебе помогло, да, найти способ. Daj me ti čekaj u parku tamo. Ja ću biti za sat vremena pa ću ti donijeti tu falsificiranu diplomu. A imaš sat? Da, ti ne znaš čitat. Piše ovu sjenu. Tu ovu sjenu. Tu ovu sjenu. Sad kad ova sjena se pomakne do kamena, onda će proći sat vremena. I onda kad ta sjena dođe do tu, onda će ja biti u parku. Može, se razumio. Znači tad će ja biti u parku sa tipom. Sjena, čekaj tamo. Aj, vidim. Tvrtko, sad ste diplomirani magistar kemije i fizike. Čestitam vam, evo vaša diploma. Od nepismenog do magistra, svaka čast. 5 minuta, tako da. S ovim ćeš ti naći dobar posao. Sad definitivno možeš vrstiti mnogo rada. Sad će biti puno lakše. Uđite, gospodine Kontromančiću. Upravo sam čitao vaš CV. Stvarno je fascinantno. Znači, vi ste stvarno diplomirali kemiju i fiziku? Da. I 5 godina ste bili na Cambridgeu i zamjenski student na Oxfordu? Da. Briljantno. Čestitam još jednom. Hvala. Vidim da ste napisali preko 100 znanstvenih radova o kvarkovima i leptonima. Dobro. Taman imamo jedan posao za vas. Tražimo predavača o fizici na jednom simpoziju o Schrödingerovoj jednadžbi. A to je za vas, čini mi se, mači kaša. Dobro, ništa, držite molim vas to predavanje pred našim studentima kemije i fizike. Da, samo meni dajte posao. On će vam danas govoriti o Schrödingerovoj jednadžbi. Izvolite, otvorite. Schrödingerova jednadžba je... super, e! Ona sve govori o stanju svijeta i to se dokazalo. U eksperimentu u kojem su mačku stavili da leti 10 metara, time su dokazali istinitost jednadžbe. Jer kvarkovi kajmaka i leptone leptira.
super strune. To su, znači, uzeli su super strune, svezali ih u galaksijev čvor i zamiješali u puding i dobili su super smjesu. Uzeli su molekule Tita i dobili su titoide i zvrka slonoide i stvorili su Titovu mast. I onda je znanstvenik s koordinatama odletio na drugu dimenziju, na Plutonu, i vidio samog sebe na zahodu, ne, i onda je rekao, gle, to stvarno funkcionira. I eto je jednadžba. Ja ne znam što ću sad s vama. Dobro, gledajte, njemu je super. Kod njega nema birokracije. Kod njega je nepismenost čak i prednost. Recimo, kad vodja gledam prognozu vremena, uvijek kad vidim ono, ne znam, Zagreb -5, uvijek me posjeti na minus na mojem računu. A njemu se to ne može dogoditi. On je lišen toga. On živi u blaženom neznanju. On recimo kad vidi one papiriće sa lihvarskim kreditima, on ne zna ih čitat, on je spašen. Ne može doći u napast. Znači njemu je to čak i dobro. A ovo što sam odmala diplomu ono, klasificirao, to sam mu samo htio pomoći da on nešto prođe, da nađe posao. Da smo mi malo, da budemo kolega, da smo susjedi. Ej, čekajte, pa znam što bi gospodin mogao raditi. Imam ideju. Pa bit će političar. E, gospodine Romih, vidite da je Tvrtko sad postao predsjednik HNS-a, Hrvatske nepismene stranke. Da sam barem i ja nepismen. Navodno ima 10.000 eura plaću. Meni isto dođe da sam nepismen. Ovako s osnovnom školom mogu samo Big Brother ići. Niš! Niš. E, viš kad sam čuo, kad sam vicao, kak se zove cigan koji radi CD shop? CD-ROM.